ne bi im bio prvi put, a bivši ljubavnici ponovo imaju novo iskušenje, baš kao nekada. Dok se ukućani trude da ne nerviraju Aneli Ahmić zbog abortusa, otac njenog nerođenog deteta Marko Janjušević Janjoš se ponaša kao da je već zaboravio na taj nemili događaj. On je jednom trenutku otišao kod Stanislava Krofaka u pub, a odmah za njim je došla i Maja Marinković. Maja je inače još ranije pričala da joj Janjoš vraća udarce zbog komentarisanja njegovog ponašanja. Istakla je da je to užasno nervira, a sada joj je dodatno šokirao. Možemo ona i ja da napravimo svadbu, šta bi falilo da ti i ja budemo isto, pitao je Janjoš Stanislava, a Maja ga je upozorila da prestane. Šta pričaš ti bre, što mi praviš probleme, nervozno je reagovala Maja, ali njene reči nisu sprečile Janjoša da nastavi. Oduvek ti je bila želja da ti ja pravimo svadbu, istakao je Janjoš. Maja ga je pitala da li ovim hoće da je uništi vezu sa Stanislavom kao što je pokvario vezu sa Filipom. Ja da uništim, zamisli sebe u beloj haljini, ono dolazi matičar, provocirao je Janjoš. U jednom trenutku Maja mu je brutalno uzvratila. Ti si bio oženjen pa si se razveo zbog mene, rekla je ona, na šta je Janjoš priznao da je to istina.